Kada se govori o zavisnosti, najčešće se misli na cigarete, alkohol, drogu, ali postoji još jedna zavisnost koja pogađa čak 14% odraslih i 12% dece, zavisnost od hrane i krivac leži u šećeru. Kako se osloboditi zavisnosti? To pitamo nutricionistu Branku Mirković. Dobro jutro, želim, dobrodošli. Hvala, dobro jutro. Evo, mi sad razgovaram i ja vam kažem da evo, prošlog meseca nisam uzela ništa slatko, ceo mesec, čak ni med i sasvim je bilo sve u redu. Prvi dan kad sam krenula da jedem parče čokolade, svakog dana onda to. Zavisnost postoji, vi kažete da čak veća... Da, zato što se stvara dopamin kad uzimamo slatko. Adole čokoladu, tortu, mi ne sanjamo gde sve ima šećera. Sve ste pomenuli slatko, ali ima ga i u slanim proizvodima, ima ga u kjeru. I imam utisak, a jeste tako bilo, nekada nije bilo ni takav izbor, evo da kažemo samo slatkiša, da ne pričamo i o tim slanim namirnicima u kojima postoje šećeri. Sada je sve dostupno i ja mislim da dete i nema ni osjećaj šta je sve slatko unelo u organizam u toku dana. Ne, nemamo naši receptori jer kad se skinemo sa šećera... Pitaju koliko je slatkiša smemo da dajemo deci u toku dana, tu više... Nema ni odgovora. Nema ni odgovora zato što mi ne možemo ni da kontrolišemo. Onda budemo gladni, onda jedemo više, unosimo više kalorija, međutim, izbori opet budu pogrešni. Ne gledam, meni se moja ćerka smela jer sam ja uporno jela neke čokolade sa nekim mentolom i svaki dan i osjećam se krivom i uporno ja kažem hajde danas da ovo sve pojedem da više ne moram suditi. Sami pred sobom, potpuno neverovatno. Nalazim opravdanje. Gostija kažem, pročitala sam, kaže kad se osjećaš loše, to je gorko, pojedi nešto gorko, na primer grejp i onda kao klin sa klinom izbija, a ljudi potegnu za nečim slatkim misleći će tako sebe da uteše. Pa znate šta kad imamo temperaturu vruća supa ili... Ozbiljna zavisnost može da se stekne, a to ugrožava naše zdravlje i ne smemo to da dozvolimo. Hvala vam najlepše. Hvala vam.